nas ponovo u Aca Gaming. U ovoj epizodi ću vam kazati započinjemo novi serijal sa Soccer Stars. Znači, ovdje igramo sa multiplayer sa ljudima, znači ovdje igramo, sad ću vam pokazati. Mi ćemo igrati... Dobro, može. Aha, za 25 igramo. Znači, ljudi, idemo. Optica i vi ovako radite i morate da date go. Kada date go, imate jedan go i igrate do 2. Kada pobedite, znači ovo je malo bolji igrač. Znači, ovo, ono. Neću dizaći. Da nije stavio sad ovog igrača, sad bi bio go. Znači, ljudi, bližimo se 25 subova. Ja volam, majke, ti ga spalim, pa... sjebo sam se, bre. Ajde u kurac. Izvinite, ljudi, na ovakvim rečima, ali to je samo nervoza. Gosti i posle šta njima to znači, igraju oni. Ajde. Eto, sam sebi sam dao go. Ajde u pičku materiju. Ajde bre, igraj pička ti materina, jebem ti materu pičku. I gol! Eto ljudi, jeste vidjeli kako smo dali gol. Znači, tako će se borimo da damo još jedan gol. Mislim, još jedan, mi smo pobedili. Znači, ljudi, mora se potrudimo. A ne! What the fuck? Kako mi je stala da je otišla malo dole, sad ću onda puca. I sad tako. Ajde da probam nešto. Ali, šta je sad? Ali ne verujem da će da bude gol. Ja sam rekao, probao sam nešto, znači samo je to je probao bilo. Znači, mogu je da bude gol, da sam, eto, kako ćemo sad? Ako on gađe ovamo, ja mislim da će bude gol, mora da bude gol. Ajde da probam. Neće gol. Sjebem se stalno. Ljudi, da vidimo koliko imam, nema veze, znači gledam koliko snimam. Pitam, ja ne znam ni da šutnem što. Ali zašto uvijek mora da stane negde? Vidi šta sad on radi i bit će go. Đolet. Džok. Će biti go. On će ovude da provuče, znam ja to. Znači, neće. Sam rekao da će. Katastrofa, znači, zanimljivo je igrati sa osobama, možete i sa osobama koji poznajete, može i to. Tako je, šutnuli smo ga. Ćao. Probao sam jednu partiju da odigram, meni je bilo zanimljivo, pobedio sam 25, sam probao, imali smo 50. Pa sad 25, znači sad će biti gol. GG. Rekt. Falim te. Ajde, probam nešto. To mač. Falim te, Bože. Ne. Pobedio ljudi. Znači, ne mogu da verujem. Ajmo, what the fuck. Šta, dakle mi 120. What the fuck. Ajmo da odigramo za
Čekaj da vidim samo koliko snimam. 5 minuta. Ajde da požurimo jednu partiju za 100. Pošto žurim, žurim. Ljudi, ovo mora da pobedimo. Ako pobedimo, katastrofa. Znači, katastrofa. Ljudi, molim vas, 25 subova, molim vas. Molim vas, požurite. Ljudi, jedan dečko je sam, to mi je drugar. On snima na YouTube-u, molim vas da ga subate. On se zove, kako se već zove? Napisat ću ja u opisu videa. Subujte ga. Ne fali vam ništa ako ga subujete. Znači, dobar je lik, snima video. Dobro, gol. Znači, snima video. Znači, neću pričati o njemu, sad igram go. Vratili smo ih rikverc. On će sad ovako i tako sad je, tako sam dao, ali opet ništa. Zašto mora, zašto, znači Bože. Znači Bože, znači Bože. Pozdrav za Edina. Kako se stan sjebem, hoću barem jednu partiju da povedim. Ne, ljudi, izgubili smo, znači, 2-0, znači ne možemo više, ja mislim, odigrati. Zadnje za... Šta je sad to? Shop, kako možemo kupiti? Đavol, ne bude putet. Ne možemo kupiti. Kako? Free coins. Free coins? Hoću može video. Yes. Nice. Oba. Free coins. Kako da skinemo sad? Ali dobro, nema veze. To ću ja probati nešto. Eto ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Molim vas, like, sub, komentar i... Znači, ljudi, radit ćemo ono odgovaranje na komentarima. Neka bude oko 40 komentara. I znači, nemoj da bude ono, znači, jedan lik postavlja 20 komentara. Znači, svaki, može do 2, minimum 2, to ti je to. Znači, nemojte više, molim vas. Glupo je samo kažem pozdrav za, na primjer, sada lupim, na primjer, sada Acu, to mi je drug isto. On napiše 10 puta komentara, ja sam moram, pozdrav za Acu. Znači, jedan lik može 2 komentara, znači, 30 komada neka bude, koliko hoćete u stvari neka bude. To ćemo raditi u sljedećem klipu i napravit ću klip. To bi bilo to. Ćao!